A ko mi dira ako stavim na 6, to mi neko stalno pomeri. Ovaj vlogmas snimam baš sve. Svaki dan tu sam, zaprati me. Upali sveće, ušuškaj se. Nije vreme za gladovanje. Naruči, krkaj, briga te. Ako ne gledaš sve, deda nema za tebe. Dobro jutro ljudi i dobrodošli u još jedan novi vlog. Danas je vikend i danas nećemo raditi ništa posebno. Treba malo da sredimo kuću, da se spremimo za sledeću nedelju. I tako da vas vodim sa sobom u dan da vidite šta ja to sve radim. A sada bih mogla malo da usisam. Inače ljudi, šta se dešava s tim pregledima? Da li ćemo skupiti 2000 pratilaca do kraja godine ili nećemo? Ja želim da do kraja ove godine imam 2000 pratilaca. Ajde da to uradimo. Imam jednu jako lepu vest, a to je da se selimo. Možda čak i u toku vlogmasa će biti par videa, ali nakon vlogmasa ću snimati ono što vi najviše volite, a to je renoviranje, sređivanje novog stana, kupovina, dekoracije i tako dalje. Tako da me obavezno zapratite i čekajte taj trenutak koji svi volite. Na prvom videu imam 35.000 pregleda, a na prošlom 70. Kako je to moguće? To je neka novost koja će se desiti i jedva čekam da se to sve desi. A sada idemo malo da sredimo kuću, to jest stan u kome smo trenutno. On je već spremljen jer ja to svaki dan, obzirom da radim od kuće, gledam da koliko toliko bude uredno. I mnogo je lakše kada se radi od kuće da vam kuća bude čista. I spremila sam krevete, sve na svom mestu, nema nekog džumbusa, tako da ćemo sad samo da usisamo. Ali ovo neće biti obično usisavanje, jer ja imam Dyson usisivač. Da. Tako da ćemo mi danas usisavati u mraku, jer možda i ostali ljudi koji imaju Dyson usisivač znaju koliko je to zanimljivo kada se usisava u mraku, jer usisivač ima taj neki laser svetlo koje vam onako pokaže tačno koliko zapravo prašine imate, koja nije vidljiva ovako kada je svetlo i kada je dan. I ja ću vam danas to pokazati. Idemo po usisivač. Nadam se da je napunjen i spreman da se koristi. I evo ga taj usisivač. Meni iskreno izgleda kao neki teleporter. Tako se i čuje. Sad ću da vam pokažem. Ovdje ima jedno dugmence koje me jako nervira. U smislu da ako hoćete da usisavate, morate sve vreme da ga držite. I sad ćete da čujete kako se zapravo stvarno čuje kao neka mašina za teleport u budućnost. Sad ću da ga upalim, a vi slušajte. Na kraju kad pustite dugme, čuje se nešto zum, zum. Nadam se da ste to čuli. I ovdje imate ovaj kao display. Ja se nadam da se to sad sve vidi. Ali za razliku od drugih ovih bežičnih usisivača, svi znate da je Dyson jako kvalitetan i stvarno je super. Jedna mana koja mi se ne sviđa jeste što je težak. Jer ja onaj stari usisivač bukvalno uzmem ovako, vučem, cimam, lupamo zidove. Danas bacamo usisivač. Nisam vodila računa jer to mi je bilo onako za čišćenje. I dok ovaj usisivač je težak, pa čak ni ne možete tako da izvodite neke akrobacije. Ovaj deo se izvuče. Ovaj deo se izvuče i onda izgleda ovako
kao neka smiješna Teletubbies puška. Sada je smiri se. Sada je došao trenutak da pogasimo svetla i da vidite tu magiju. Sad ću vam ovako snimiti. I ovdje je sad koliko toliko mrak. Sad ću ja da upalim i vidjet ćete o čemu sam vam pričala. Sad vidite, sad ne vidite dlaku. Idemo polako. On bi trebalo da se ne čuje kao obični usisivači, da je tiši. Sad ja ne znam koliko me čujete. Ja se trudim da malo glasnije pričam. Sad ćete da vidite situaciju u WC-u. Nemojte da se uplašite jer sam ja istresla one tepihe, tako da će biti puno prašine. Evo, pogledajte o čemu vam pričam. I on se jače čuje, to jest brže radi, kada ima više prašine. Ne znam da li možete da čujete. I sa ovim svetlom ste sigurniji gde ste prešli, a gde niste. Sad vidite ovaj deo gde ja radim i sigurno vidite koliko ima prašine i kose. U međuvremenu sam završila sa usisavanjem i sad ću da vam pokažem kako izgleda kada je prazna baterija. On vas obavesti na ovom displeju. Ovako sija. Tako da to se desi nakon, pa hajde da kažem, 4 do 5 usisavanja. Znači baterija traje tako 3-4 nedelje, zavisi verovatno koliko usisavate detaljno, koliko imate kvadraturu i tako dalje. I evo koliko je sakupio prašine. Bilo je baš dosta. I moje kose. Ono što je zapravo dobra stvar ako ste plavuša ili imate devojku koja je plavuša, te dlake se manje vide nego recimo od brown ili crne kose, jer je naša dlaka spaljena i skroz je bela, praktički providna, tako da se slabije vidi na pločicama, na parketu i to je jedan plus. Šta sad radimo? Praznimo ga. Znači imate ovdje ovu crvenu kukicu, usmerite ka kesi ili kanti i samo tu prašinu ovako svučete ka dole. Eto. Bože. I to je to. Usisali smo. Idem sad da vratim usisivač i nastavljamo sa nedeljnim obavezama. A što zatvaraš? Šalim se, ajde, čao. Na brzaka da napravimo domaću supicu. Koliko vidite ovdje, ali domaća rezanca, crni luk, peršun i ova vezica, to je šargarepa i ja ne znam kako se ovo zove. Ja bih rekla da je celer, ali nije celer. Ne mogu da se sad setim. Pišite u komentarima. Za supu najviše volim batak i kara batak. Ovo sam kupila u Maxiju. Neko voli leđa da bude onako malo više masnije, ali meni se iskreno to ne sviđa. Izvadila sam sve sastojke iz supice i sada treba da dodam još malo vode, da dodam začine, da iseckam ovo što sam izvadila. Ovdje već imam iseckan ovaj peršun i da onda sve to dodam sa rezancima i još malo prokuvam i onda je to gotovo. Iseckala sam šargarepu na kolutiće i to sad sve vraćam. Ovdje sam ubacila peršun. Supa je bila predobra, imali smo i neplanirane goste. Tako da ću ja sada ovdje završiti ovaj video
i vidimo se sutra. Ne znam da li sam vam snimila supu, ali od nje su ostali samo rezanci. Bila je baš dobra. Tako da hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se sutra. Ćao!